Imunizacija u našoj zemlji nastavljena je na više od 220 punktova. Do sada je dato preko 5 miliona doza. Beograd i Niš prednjače po broju vakcinisanih. A kakva je situacija u Novom Sadu, reći će nam naša novinarka Laura Vujković. Laura, da li je Novi Sad dostigao kolektivni imunitet? Ljilja, sa 300.000 datih doza do sada i sa 50% vakcinisanih Novosađana, Novi Sad je na pragu kolektivnog imuniteta, a da bi on bio i dostignut, neophodno je da se još nekoliko hiljada građana vakciniše. U Domu zdravlja Novi Sad su nam potvrdili da interesovanje Novosađana za vakcinacijom ne jenjava, da je zaista tako. Evo, uverila se i ekipa, naša ekipa ovde na glavnom vakcinalnom punktu na Novosadskom sajmu. U proteklih pola sata ovde dok smo čekali ovo javljanje, prošlo je oko 20 Novosađana, a imat ćete priliku tokom ovog uključenja i da vidite i dalje ima zainteresovanih. A kakav je odziv tokom dana, rekli su nam ovde dr. Bela Kolarš i Danijela Đurić, medicinska sestra, da oko 1500 građana vakcinišu tokom jednog dana. Ja ću podsjetiti da je ovde ostvaren rekord od oko 5000 vakcinisanih građana. Kako su nam potvrdili, ovde je veliki broj onih koji se organizovano dovoze iz Bosne i Hercegovine i Makedonije. Dakle, državljani, strani državljani su i tekako zainteresovani za vakcinaciju. A kakav je odziv na ostalim vakcinalnim punktovima, pre svega u tržnim centrima i u mobilnom autobusu, poslušajmo od direktora Doma zdravlja Novi Sad, primarijusa doktora Veselina Bojat. Pa da li smo na pragu kolektivnog imuniteta, govore svakako više podataka. Jedan od tih podataka je da već više od dve nedelje po broju zaraženih mi smo od 1 do 2 naša sugrađana u toku dana, a mogu vam reći da u posljednje 24 časa u Novom Sadu je bilo nula pozitivnih naših sugrađana i to je prvi put u 16 meseci da nemamo ni jednog pozitivnog Novosađanina u 24 časa. To svakako govori u prilog tome da idemo ka kolektivnom imunitetu, a druga činjenica je svakako i podatak da smo do sada podelili više od 300.000 doze i da ćemo ovih dana, u stvari do kraja nedelje, mi dostići i broj od 150.000 naših sugrađani koji su vakcinisani sa obe doze. Kao što je do sada poznato, prioritet su bili naši najstariji sugrađani i oni srednje dobi, a sada je fokus poslednjih nekoliko nedelja pre svega na mladima. Kako su nam ovde rekli, na glavnom vakcinalnom punktu sve više mladih koji su se odazvali, a ista je situacija i u mobilnom autobusu. Očekuju ovde da će odziv mladih biti nešto veći u letnjim mesecima kada budu počeli festivali, kada budu morali da putuju na more i čekaju ih i jesenje aktivnosti. U gradu su, kao što znate, mere ublažene, ali to ne znači da ne treba da budemo na oprezu. Inače, samo da dodamo informaciju, to je tehnički detalj, da je ovde na Novosadskom sajmu i dalje radno vreme od 8 do 20 časova. Isto važi i za tržne centre, kao i za mobilni autobus. Raspolažu sa sve 4 vakcine, tako da ako vam je to usput i ako ste izrazili želju da se vakcinišete, to svakako možete da uradite, ali svakako to doprinosi i tome da u jesenjim mesecima ne bude iste situacije kao prošle godine, iako epidemiolozi i infektolozi prognoziraju da je sasvim izvesno da će u jesen broj zaraženih od COVID-a porasti, a sve to zavisi od obuhvata vakcinacije. To nam je sve rekao i za našu televiziju profesor dr. Goran Stevanović, član kriznog štaba. A da li je on zadovoljan procentom do sada vakcinisanih? Pogledajte u nastavku. Da li je dovoljno gotovo 50% populacije? Pa to treba pitati realno gledano epidemiologe. Kao kliničar mislim da nije, jer i dalje ćemo imati osetljiv deo populacije koji može da se zaraze, imat ćemo i deo populacije na koje bolest može da se prenese, a ne treba zaboraviti ono što svi moramo da imamo stalno u mislima, da vakcina ne služe i ne garantuje da se nećete razboleti.